on je negde, grubo govoreći, u onom žanru kojim se ja bavim od samog početka. To bi moglo da se kaže da su neke ozbiljne priče sa elementima komedije ili komedije sa više elemenata drame, u zavisnosti od filma do filma, ali je sigurno ta mešavina nekog klasičnog filma koji ja volim i pokušaja da se ispriča neka priča koja je danas bitna i važna. I sad kad radite taj film, a meni filmska režija nije osnovna profesija, nije nešto od čega ja zavisim ili što, čemu sam posvetio ceo život, kao što je većini filmskih reditelja, onda kad imam tako dugu pauzu od pola veka skoro, onda to radim matenane i polako i smišljam šta bih voleo da uradim i došao sam na tu ideju da napravim jedan omaž vremenu zajedno sa nekim stvarima koje ja volim i kojima sam posvetio život, između ostalih u ovom filmu jedan od glavnih junaka je pas. Tako da ljudi koji imaju pse znaju da je ovo istinit film.